Dobro svime ljudi, Luka ovdje. Danas ćemo igrati headball. Znate već ko sam. Novi youtuber. Neću, sada sam dosadan. I ajmo započeti igru. Uopće nije. Ljudi, ovo mi je prvi put da igram tu igru. Sada, ako ne uspijem, nemojte se ljutit na mene. Ali... Moje, svaki znate igru, i oprostite, to mi je prvi put da igram. Ako želite još takvih videa, samo recite, jer ja ću vas napraviti. Ako želite. Ili ako želite neku drugu igru, pa mi recite u komentarima, napišite da instaliram neku igru. Pa tako dalje. Razgovaram malo jako puno jer ne znam ni zašto, ali sramim se, nema dobar glas i tako dalje. Da, opet je to te moja seka. Napišite u komentare da li da i sa njom igra, da li da ona igra ili ne. Ona ima samo 5,5 godina. I sad će 6 brzo. Zato...
Sada 26. će imati rođendan za to. 26.7. ima rođendan za to. Napišite u komentare ko neka čestitite joj, molim vas. Čekajte jako brzo rođendan. Pa... Pa ćete morat točno moj rođendan. Rođendan bit će i mami. I ako želite neke skokove na bazenu, slobodno recite, jer mi sada idemo i hvala na bazen sa mojim germanima, Melisom i Maximom. Melisa je i slomila se ruku na trampolinu i onda mi je baš pošla po doktorice i forsiće nju skinuli gips. Da. I onako, ako želite neku igricu igrat kao moj brat Luka, onda dođite kod njega i gledajte kako on igra. Ako želite doći, možete doći ako želite. Tiger Farm, da ne. Doviđenja ljudi, vidimo se poslije.